Evo ljudi, sada smo došli na naše izletište Vrelo, tako zvano. Možete vidjeti kakav je to bujični potok. U stvari više nije ni potok, ovo je neka velika reka. Ovdje ne smije niko da pređe. Gledajte od ozgo šta ide od ozgo. To ide sa ne planine, sa brda. Neverovatna scena. Neverovatna scena, evo možete da se uvedite. Ovo je baš delikatno da se vidi. Baš je delikatno da se vidi. Tu smo imali mostić. Pitanje je da li je mostić tu, nema ga. Mostić ga nema, tu smo imali mostić za prelaz preko ove reke. Šta će se desiti na kraju, vidit ćemo. Tu je Gane, koji je došao sa druge strane. Tamo nam nema klupe, nema nam klupe tamo, nema nam klupe! Nema ih klupe. Šta da vam kažem, tu su komšije, tu je Todor i tu je... Tu smo stijali čabara. Smo... Nema šta da se vidi, sve je otišlo. Ovo u mojih 50 i kusur godina nije bilo. Pozdrav!